Ovo iza mene je selo Prisjan. Utorak, negde posle 9. Juče sam dobio, javila se Gorica Živković i poslala dosta materijala. Naime, u nedelju, kako rekoše ljudi sa kojima ona razgovarala i koje sam čuo u telefonskim razgovorima, za sat, dva, selo je potopljeno, put je odnet, ima štete i u gradinama, kako ih zovemo. Ljudi su juče išli u gradsku upravu i oni su obećali da će dođu. 9:10. Ja se nadam da su poranili. S obzirom su juče dolazili da gledaju, da vide kakva je šteta. Bio je Dejan iz gradske uprave, većnik, zadužen za selo. Sretan sam ovdje na odboru. Kamik je odsečan, tako da se kolima ne može do kamika, a nekoliko vozila, vidjet ćemo to, ostalo je u vodi, odnosno kad se voda povukla u kamenjaru. Eto, ove najave, vidjet ćemo šta se sve dogodilo.